Tokom emisije pitanja novinara, Anabela je ponovo nasrnula na Marka, zbog čega je kažnjena nedeljnim honorarom. Ja te sada pitam pred ljudima, jesam li ja nesavesna majka, kao što tvoj dečko priča, pitala je Anabela. Nisi. Što si rekla pre nekoliko dana, da si ušla ovde da rasturiš moju vezu, rekla je Luna. Nisam tako rekla. Što si me uvukla u svoju vezu? Reci, jesam li ja nemarna majka koja ne brine? Pitala je ponovo Anabela. Ma kakvi nisi, nisi. Ti si divna jedna majka, dodao je Marko ironično, nakon čega je Anabela nasrnula na njega.